Mi žene smo mnogo postigle emancipacijom u poslednjih 100 godina, ali ono što je rezultat toga zašto smo se borile, da veliki deo obaveza su zaista preuzete i da toliko želeći sve da učinimo i postignemo u životu, izborimo se da budemo školovane, da završimo fakultete, što je jako bitno, da budemo finansijski i ekonomski nezavisne, što je takođe jako bitno. Naravno, mnogi od nas žele da postanu i ostvare se kao majke i moram da kažem, srećna sam što živim u zemlji, u našoj Srbiji, koja je svojim aktivnostima, koje su potpomognute od strane najviših struktura u ovoj zemlji, dakle Ministarstva i Vlade Srbije, omogućila da se svima koji imaju problema da se ostvare kao roditelji kroz određene programe koji se finansiraju iz fondova države, omogući i pomogne na najbolji mogući način. Jer samo neko ko zna koliko želi nešto, a zaista ne zavisi sve od nas u životu, zna koliko mu je značila i bila od krucijalne važnosti podrška društva. Naravno da je bitna i vaša želja i podrška porodice, ali društvo je ono koje je najbitnije, koje to pomaže. Ja kao kardiolog, dakle ja sam direktor KBC Bežanijska kosa, ali ja sam i sekretar u radnoj grupi Evropskog udruženja kardiologa, to je visoka evropska stručna pozicija, moram da vam kažem da što se tiče kardiovaskularnih oboljenja, one nisu retka kod žena i one zaista ne zahvataju samo neku populaciju za koju bismo mi rekli da nema više vremena za reprodukciju. Nažalost, posebno nakon COVID-a, koji je doveo veliku promenu u smislu povećanja post-COVID kardiovaskularnih, da kažem, komplikacija, kao imajući u vidu da našim prostorima žene su značajno mlađe, jedno 10 godina mlađe, po istraživanjima u odnosu na neke druge delove sveta, kada se dobije akutni koronarni sindrom, zbog čega? Pre svega zbog načina života, tu smo dosta i mi odgovorne, i uvek moramo krenuti same od sebe. Moramo misliti na to kako se hranimo, kakva je naša ishrana, kolika je naša telesna masa, nije sve jedno kako ste ostvarili željenu masu i koliko se krećemo.